sa njenih časova deca ne odlaze nikada zvoni. Možda je to zato što ona veruje da ni jedan čas ne treba da bude isti, ili zato što voli svoj posao, ili zato što voli decu sa kojom radi. Ono što je sigurno, to je da je naša današnja gošća jedna od 50 najboljih učiteljica na svetu. Ona je Željana Radojičić-Lukić. Najkreativnija učiteljica u Srbiji, najedukator i jedna od 50 najboljih prosvetara u svetu. Ovo su samo neka od priznanja koje je dobila Željana Radojičić-Lukić. Učiteljica je u školi Milan Rakić u Mionici više od 20 godina. Rođena je u Tuzli 1969. godine. Završila je Pedagošku akademiju, a potom i Učiteljski fakultet, gde je doktorant, baš kao i na Fakultetu za turizam i hotelijerstvo. Idejni je tvorac koncepta učenja Čarobno selo koji funkcioniše pod otvorenim nebom. Osnovala je i Međunarodni dečji festival Kreativna čarolija, a u slobodno vreme piše blog pod istim imenom. Za doprinos obrazovanju i podsticanje kreativnosti kod dece dobila je i Svetosavsku nagradu. I Željana Radojičić-Lukić, jedna od najboljih 50 učiteljica na svetu, naša gošća danas. Dobar dan, dobrodošli, čestitke sve. Dobar dan, Nataša. Kako to lepo zvuči kad vi izgovorite. Lepo zvuči. Meni još uvek onako malo, ne mogu da poverim još uvek u to. Da, nije vama ovo prvo priznanje, Svetosavska nagrada i najbolji edukator i žena godine? Da, ali to su sve nacionalna priznanja i nekako kada radiš toliko dugo i toliko predano, možda su bila i očekivana. Ali ovo je zaista za mene neočekivano. Meni je mnogo drago, ovo je moj poslednji intervju ovoj godini i baš mi je drago da ga ovako triumfalno završimo. Ali samo da kažemo gledalcima nešto, ovo uopšte nije gotova priča još uvek. Nije, Nataša, gotova priča. Vi ste u trci za milion dolara. Da, naslovi u medijima jesu učiteljica, Oskar, učiteljica u trci za milion dolara i to jeste prva nagrada. Moram da kažem da Global Teacher, znači nagrada je u rangu Nobelove nagrade na polju obrazovanja i zaista se bira najbolji nastavnik sveta. Ali ući u 50 najboljih na svetu nastavnika i predstavljati zemlju Srbiju toliko malo na toj mapi, zaista jeste jedna velika čast, ali i obaveza. Bira se 10 najboljih, to će biti u februaru. U februaru mesecu, dobre. Tako je. Znači, bira se i od ovih 50, 10 najboljih. Možda ja malo priželjkujem, ali nemam neke velike nade. Možda neki 5% imam šanse, jer zaista su velike zemlje u tih 50 zemalja. Jer tu je od Velike Britanije preko Rusije do Sjedinjenih Američkih Država. Ajde, priznajte. Ne, jeste čudo. Samo jeste čudo i da ste stigli do ovih 50. Naš, nijedan učitelj nikada nije bio na toj listi. Ne, ovo je prvi put se desilo da je Srbija uopšte ušla u 50, mada sam čula, sad sam u kontaktu dosta sa kolegama po ovoj temi i čula sam da je dosta ljudi bilo nominovano prethodnih godina. Ali nisu došli toga. A kako se nominuje? Otkud vi to uopšte? Pa u junu mesecu se raspisuje konkurs. Ja to zato uopšte nisam čula. Čula sam 2014. kada je bila nominovana koleginica iz Makedonije. I zamislite kako čudo. Ta koleginica iz Makedonije je bila u top 50 2014. i predstavljala svoju zemlju Makedoniju među 50 najboljih nastavnika sveta i meni je stigao mail, otvaram, sve nepoznato, nemam pojma, moj engleski jeste malo slabiji, ali sam se snašla i razumela šta piše, nominovana ste za najboljeg nastavnika sveta. Vesela Bogdanović, Makedonija. Znači, nominovana sam od koleginice koja je već bila u top 50 2014. A, tako je do toga došlo. Da. Dobro. E, ali sad, pošto je tu to priznanje među 50 najboljih, ko je najvažniji ko vam je čestitao? A, znate ko je najvažniji? Ko? 16 đaka drugaka iz moje učionice. Što se? Oni su bili skroz slatki. Oni su čuli od svojih roditelja, vidjeli negde na internetu. Učestvovali su u tom nekom filmu. Verovatno ćemo ih gledati ide, sad kadrove. Aha, I njih vidimo tu u tim kadrovima. Oni su znali da se nešto dešava. Oni znaju da se nešto desilo i da njihova učiteljica, važna učiteljica. Međutim, znate kako nas učenici gledaju? Ja sam za njih i bila najbolja učiteljica. Ja sam za njih najlepša njihova učiteljica. Najbolja na svetu, jer oni za bolju ne znaju. Tako da, ja sam već što se tiče njih i nominovana i izabrana za najbolju učiteljicu na svetu sa njihove tačke gledišta. Dobro, sa decom je lako, a iz ministarstva ili ministar čestita? Pa ja se nadam da će se i to desiti u nekom skorije vreme. Da hoće. Kako izgleda, idemo sad u vašu učionicu, kako izgleda čas jedne od najboljih učiteljica na svetu? Pa, kako da vam kažem, 180 časova nastavnih dana imamo u toku školske godine i ne možete očekivati da je 180 nastavnih dana kreativno osmišljeno, da je to sve onako zaista za neki
inovativni časovi. Znači, to je prosto nemoguće, ali ja se trudim da mi na većini mojih časova učenici budu u fokusu pažnje, da su oni angažovani, da su oni budni. Evo, recimo, pre par dana, prošle nedelje, obrađivali smo delatnost ljudi. I onda sam pripremila taj neki kroki koji mi sa ovoliko godina radnog staža pripremamo, planirala neki grupni oblik rada, postavila pitanje, samo da pokušam da se setim, kako vi zamišljate život vaših predaka, recimo, pre 50-60 godina i kako zamišljate svoj život i život vaših potomaka u nekoj budućnosti od pre, za 50-60 godina, odnosno kad vi možda budete godina kao ja? Planirala sam nekakve odgovore, učitelji obično planiraju odgovore, ali nisam dobila naravno taj odgovor. Od moje pripreme časa ništa nije bilo. Čas je otišao u drugom smeru. Šta se desilo? Ja sam njih toliko inspirisala i motivisala, odnosno i oni mene i ja njih, da su oni sa svojih mesta polagano ustajali spontano jedno po jedno, okruživali moju katedru, bili su i tu i po ramenima i okolo. I ja sam samo u jednom momentu, kao da sam se probudila, videla da je negde 40 minut časa, da su orkice širom otvorene, da me oni ovako gledaju. Ja sam znala da je taj čas više nego uspeo. Jer mi smo pričali o zanimanjima ljudi koje će prosto nestati za neki 40-50 godina i sva ta zanimanja kojima se bave njihove tate i mame da neće biti, da će ih raditi neke mašine, neke roboti, neke ruke. I oni su rekli, a učiteljice, a kako će ovo, a hoće li ovo, da ovo, a mogu li to da nacrtam? I znate koji su časovi uspeli časovi? Uspeli su časovi oni, verovatno i vi imate nekog školarca. Ja imam drugaka, upravo to gradimo, radimo. Znači, uspeli su oni časovi kada mu oni dođu iz škole i nastave čas u porodici. Znači, kada on nastavi da priča o nastavi jedinici iz škole i onda vi već nadograđujete ta neka znanja koje je dobio od učiteljice, pretražujete po internetu i to je uspela nastavna jedinica. Sve ostalo, ako pitate učenike šta ste nas radili, iako je odgovor ništa. A dešava se to i kod mojih roditelja da pitaju svoje đake šta ste radili, ništa. To su neuspeli nastavni dani. Sada su se mnogi roditelji zabrinuli posle ovoga. Ali tako je. I učitelji. Ali tako je. Ali evo i u tom drugom razredu to gradivo se svodi da vi otvorite knjigu pa imate pobrojane. Sad ne znam, vrste materijala, pa kako se oni dele, pa deca sede pa pišu. Tabele, vrste, pa onda... Pa i moj čas, ovaj moj čas je bio planiran sa nekim grafikončićima i nekim skupovima. Mi to moramo, mi imamo obavezu da to izbegnemo. Jer udžbenik nekako, moje kolege, naročito mladi učitelji, nastavnici, oni to smatraju obavezno. Da, udžbenik je jako za bubanje. Kao ima četiri strane, sabiranje, oduzimanje do 100 i sad ja to sve moram da popunim. Ne, naproti, može i da ostane prazno. Kakve to veze ima ako si ti pripremio mnogo bolji materijal za to? Znači, udžbenik je pomoćno sredstvo i tako ga treba shvatiti, da ga shvate i roditelji, a i učitelji i nastavnici. Koliko vi sati dnevno radite? Sad je bila aktuelna ta priča, nastavnici rade 3 sata. Pa 3 sata. Koliko radite? Je li treba to osmisliti? Da. Doći na čas sa drugom pričom, novom? Postoje dani kada nisi ni inspirisan ni motivisan, kada si možda kod lekara, imaš neke obaveze, kada te boli glava, spremiš kroki za pola sata, ideš u školu i ona neka poslovica što kaže radio se usirati, radio ne radio, znači platu dobiješ. Međutim, zaista ja recimo dnevno trošim oko 2 sata vremena na to pripremanje, ne svaki dan, znači ogradila sam se već da ne kažu kolege, ova se 2 sata priprema, ali ja nekada koristim po 5-6 sati na to pripremanje. I najviše volim taj integrativni pristup kada ja sednem, odvojim jedan vikend, nekih 12 sati, ali ne u kontinuitetu naravno, i pripremim neke integrativne dane i koje onda realizujem u nekom kontinuitetu 4 sedmice, 4 nedelje itd. Jako je bitno da učitelj ima viziju kada počne nastavnu temu tokom meseca, pa prvog, recimo, evo sada, 1. decembra, šta je započeo, da on zna do čega želi da stigne 31. decembra. Jer ako ne zna gde ide i gde treba da stigne, on će samo ovako vrtiti u krug i to će biti uzalud izgubljeno vreme. Pa da, ali valjda postoji taj plan i program, pa piše dok treba da stigne. Tako je, postoji ciljevi, postoji ishodi, sve je to u redu. Ali ipak svako odeljenje je odeljenje za sebe. Svaki učenik je individua za sebe. I ne mogu ja da se pripremam kao učiteljica u Svetom Savi u Beogradu. Znači, to nisu iste pripreme. Mi možemo da koristimo iste materijale koje ćemo prilagoditi svaka svojem odeljenju. Ali šta ćemo dobiti, to upravo zavisi od... Kao kad hoću da napravim dobar sto,
treba mi dobro drvo, treba mi dobar materijal. Ako imam dobar materijal, to će možda i da bude dobro. Tako je, su značajni ti učenici sa kojima mi radimo. Ja zaista moram da kažem da ova nagrada 50 najboljih nastavnika sveta u velikoj meri su zaslužena ta deca iz Banje Vrujci. I tih sela Popadića, Rakara, Berkovca, Gunjica i tako dalje, koji sam ja učila, jer oni su toliko dobar materijal. Toliko te inspirišu i motivišu, toliko žele, toliko nekako vole školu i ono što, verovatno ćemo o tome i kasnije pričati, ali želela bi sad da naglasim, uloga roditelja je ogromno, velika je. U obrazovanju, u školi. Pa evo, mogu to da vas pitam odmah. Vi nemate kontakte sa gradskom decom? Niste radili u školi? Nisam nikada, znači. Dakle, bavite se ovim poslom 28 godina. 89. u septembru mesecu sam ušla prvi put u učionicu u nekoj drugoj državi, bivšoj Jugoslaviji. Radila sam u Bosni, tamo sam i rođena. I evo, danas, posle 28 godina, malo se toga promenilo. Odmah da vam kažem, jako se malo promenilo. U seoskim školama, ali možda u gradskim? Uopšte, mislim i na gradske i na seoske. Da se deca nisu promenila. Ali su se deca promenila. Znači, malo toga se od okruženja promenilo. Ali deca, generacije dece, znači generacija koja je sad drugi razred, u odnosu na moju prethodnu generaciju, verujte mi da je to nebo i zemlja. To su jako velike turbulencije, promene se desile. Verovatno je internet uticao na sve to. Pa evo, recimo, pre neki dan sam bila na jednom skupu, jedan kolega, učitelj iz Prijepolja, je rekao, baš me onako inspirisao, rekao je, ja volim Branka Ćopića, njega obožavam. Ja bi njegovu sliku uramio u svaku školu stavio. Ja bi njegov spomenik stavio ne samo u dvorište škole, nego u dvorište svoje kuće. Ali njegova književnost je ovoj deci prosto nejasna. Oni ne mogu to da isprate. Ja sam u septembru radila poeziju Dobrice Erića. I toliko sam se začudila da sam ja njima trebala maltene da prevodim tu poeziju. I razumete šta hoću da kažem? Ove generacije, njihov rečnik jeste se jako smanjio. Iako nikada nismo mi na selu imali nešto previše razvijen rečnik, tako dece, ni u gradu na kraju krajeva, sve je super, sve je, kako postoje te fraze kad treba nešto opisati, oni kažu, jesen je super, baš je super lepa. Ali vole, recimo, dakle, ako Branka Ćopića ne razumeju, oni jeste jekavicom pisan, to više nije njihov jezik, ali šta vole onda? Vole da čitaju. Ako učitelj ume pravilo da motiviše. Nastavnica srpskog jezika koja radi u mojoj školi je pokrenula sakupljanje nekih knjiga za našu biblioteku koja je toliko bila siromašna pre 3-4 godine. Mi sada imamo 10.000 naslova u seoskoj školi i moji učenici smatraju privilegijom da idu u biblioteku. I da čitaju knjige i da vode čitalački dnevnik. Pa akcijom, ozbiljno. I dečaci i devojčice jako čitaju, imaju obavezu. Na kraju ja sam i nametnula zaista kao obavezu van nastavne aktivnosti da vode čitalački dnevnik, ali ne čitaju Branka Ćopića, nego čitaju strane pisce, čitaju moderna dela. Verujte mi, kad mi oni prepričavaju ta dela, pošto imam obavezu prepričavanja, ja i ne razumem o čemu pričaju, o nekim mišicama, miševima, kancelarijskim tipovima i tako dalje. Sve to, puno je tu nekih i, da kažem, bajkovitih, fantastičnih događaja i likova, ali to je njima jako blisko, jer je to napisano njihovim rečnikom. Da, približiti se deci na taj način. Jeste stroga učiteljica? Jesam. Jesam. Ko to kaže, deca ili roditelji? Ja kažem da sam stroga i negde vlada mišljenje da sam jako stroga. Međutim, samo onda kada to mora, učitelj mora da ima autoritet, to smatram. Učitelj ne može da bude drugar, drugarica svojim učenicima, ali nekako sve probleme koje mi se dešavaju, imala sam problema, recimo, tokom prošle, uvek u prvom razredu učitelj ima najveće probleme da stvari postavi na svoje mesto. Ja rešavam sve pogledom. Dovoljno. Ali oni naviknu koji je to pogled kad ga vide, znači onako kao, o, ovo može da bude opasno. I to već ide ovako sporazumevanje kao pričuti se da je prođe pa idemo dalje. A ako nije dovoljno? Pa ne dešava se. Ne dešava se. Je li lakše sačuvati autoritet seoskim učiteljima nego gradskim? Mislim da je lakše seoskim, a mada sam ranije mislila da je to isto, ali otkako radim sa decom iz grada u tom projektu Čarobno selo i imam dosta kontakta sa decom iz Beograda, videla sam da postoje škole gde je održati neku pažnju od 45 minuta jako teško, zaista. E sad, ja zaista ne znam od čega to zavisi, da li to zavisi od rada u učionici, da li to zavisi od porodice, a sigurno je da i rad u učionici i porodica negde jako, jako isprepleta.
Da, kad smo kod Čarobnog sela, to je projekat vaš, vi ste napravili na sobstvenom imanju, je li tako? Nisam ja, ja sve pokušam onako da kanališem. Udruženje građana Kreativa, čiji ja jesam član, to jeste moja ideja, ali bez mojih saradnika iz Udruženja građana Kreativa to ne bi moglo da se realizuje. I znate da jedan čovjek ništa ne može da osmisli i napravi sam. Kao što je i festival Kreativna čarolija, koji se dešava već 13 godina u Banji Vrujci, tako i Čarobno selo, radili su jedni divni, požrtvovani ljudi iz Mionice okoline, ali imamo i kolege iz Beograda koji su sve u to uključeni. Znači, sa svih strana kreativni ljudi prosto nekako... I tamo uče zanimljive stvari uz vile, vilenjake i... Čarobnjake. Čarobnjake. Vile i čarobnjake. Mora li prosvetni radnik biti čudotvorac? Mora, naročito u današnje vreme. Ja radim u izdvojenom odeljenju osnovne škole Milan Rakić. U toj školi ne postoji fiskulturna sala već 30 godina ili možda manje, mislim da je oko 30. Ne postoji trpezarija, ne postoji kuhinja, ne postoje savremena nastavna sredstva i kako da ne moraš da budeš čudotvorac ako želiš inovativnu nastavu. Odakle vam motiv? Moraš da budeš čudotvorac. Pa moj motiv je da svaki čovjek uvek kreće prvo sebe. Prvo tebi da bude udobno i lepo, a onda onima oko sebe. Jer raditi u jednoj, evo vidite ovdje i kadrove u ovom filmu, raditi u jednoj udobnoj učionici i učiti u jednoj udobnoj učionici koja je iznad svega posticana sredina za učenje, priznaćete, mnogo je lakše, lepše i udobnije i to je jako važno. Nama su učionice samo klupa, kreda, tabla. Tako je. Nekako mislim da osim države koja jeste u svakom slučaju siromašna, kad pitaju me koji je najveći problem u obrazovanju, pa siromaštvo. Najveći problem je siromaštvo. Međutim, kada sad pogledate listu od 50 najboljih nastavnika sveta, i tu sam se malo onako začudila jer naš obrazovni sistem, u odnosu na neke obrazovne sisteme, je uređen obrazovni sistem i ima mnogo siromašnijih zemalja. Tako da sa jedne strane možemo biti zadovoljni jer imamo uređen obrazovni sistem, jer imamo tačan, precizan plan i program, šta radimo, kako radimo, koliko i u kojoj meri. A sa druge strane moramo biti inovativni. Moramo da budemo preduzimljivi. A ko to mora? Dakle, da li naš obrazovni sistem počiva na pojedincima punim entuzijazma, na tim čudotvorcima što uđu u učionicu i naprave magiju od časa, ili na ovima od ozgo koji treba da formiraju promene, reformu, obrazovanje? Pitam vas zato što ste vi bili u ministarstvu jedno vreme. Da, bila sam. Dok nisam otišla u ministarstvo, ja sam imala nekakvu nadu. Ja sam mislila da je sve moguće, sada znam, možda je ovo malo depresivno pred novu godinu za nastavnike da čuju, ali ja mislim da neke stvari uopšte nisu moguće. Zašto? Državna uprava obiluje ljudima koji su tu došli pre 20, 15, 30 godina. Oni nisu praktičari, a oni treba da sprovedu nekakve reforme. Dakle, na pojedincu je da... Tako je. Znači, reforme mogu samo da sprovedu praktičari. I možda ima nade, evo nekako i moja želja u 2018. svi godinama koje su pred nama je da što više praktičara se nađe na odlučujućim, znači na mestima donosioca odluka. Da li su to zavodi, da li je to ministarstvo prosvete, sasvim je sve jedno. Ako praktičari odu tamo, onda će nam učionice ostati bez učitelja. Ali nikako praktičari zauvek da odu. To su naše najveće greške. Jer mi kada iz prakse odemo negde, mi gledamo da se nikad ne vratimo u tu učionicu. Imate li nasilje? Nasilje u školama? Da. Nasilje, to vršnjačko je svuda uvek prisutno i to je prosto nemoguće izbeći, ali kod mene u odeljenju nema, imam sreću da ga nema. Mnogo učitelj mora da bude posvećen, on mora mnogo vremena da koristi. Čim postoji neko, on je mene povukao, ona je mene ovo, ona je mene gurnula i tako dalje, iz početka ja ne obraćam pažnju i nekad su moji roditelji u prvom razredu dosta reaguju, kažu Željani sve što se prijavi, ona kao samo okrene glavu, idemo dalje. Ja ne želim da dajem na to pažnju, da se oni tužakaju, ali tekako motrim ispod oka šta se dešava. I čim uočim tako nešto, odmah, radionica, da li je čas srpskog jezika, čas matematike, sve to oko nas, sasvim je nebitno. Taj čas se prekida i prosto se kroz jednu radionicu, kad sedimo svi na podu u krugu, pokušavamo da osvestimo problem i da nađemo rešenje. A deca su kao sunđerčići, oni upijaju i nije teško... Čak i nasilna deca koja su sklonija to ponašati. Da, ali to je samo traženje ljubavi, ništa više. Kad mu daš dovoljno pažnje, kada mu daš jako važno zaduženje, možda da pregledate čitalačke dnevnike ili da se uključi u neki rad, da on direktno odgovara za to saksijsko cveće. Znači,
prosto samo ih treba, takvu decu samo treba izvući, posvetiti im pažnju, e sada odmori i sve ono vreme koje oni mogu biti sami, moraju nekako da se pokriju, da postoji dežurni nastavnik i da uvek prati šta se dešava. Da nikad ne budu ostavljene same. Rekli ste mi da su se deca promenila, a šta biste rekli roditeljima i o roditeljima? Ja moram vama da kažem da ja toliko veliku podršku u roditeljima mojih đaka imam da ja stvarno nemam reči. Sada kad je objavljena lista od 50 najboljih nastavnika sveta, ja sam provela 2 dana u Beogradu zbog svojih obveza. Došla sam u petak u školu, tu se neko nešto šuškalo, nešto došaptavalo i onda sam samo dobila poruku, jel možete samo da izađete, odete u kancelariju, da sednete neko vreme, mi ćemo vas pozvati. Ne moram da vam pričam šta me dočekao u učionici, dočekao me spektakl koji su organizovali roditelji i njihovi učenici. Tako da roditelji prepoznaju kvalitetnog učitelja, roditelji su srećni kada imaju dobrog učitelja. Ali ono što mi obično imamo, to je rat između roditelja i nastavnika, gde jedni drugima zameraju mnogo stvari. A evo ja ću sad zameriti malo medijima. Vi forsirate te teme i vi takve pojedinačne, sporadične slučajeve vrlo medijski propratite i onda možda dajete ideju nekim drugim roditeljima. Da, ali u ovom slučaju ne mislim na medijski tretirane teme. Mislim na svaki svoj razgovor sa ljudima oko mene, gde svaki roditelj ima nešto da zameri nastavniku ili učitelj. Ne govorim uopšte o medijski tretiranim temama. Roditelji pojedinci će uvek imati nešto da zamere i ja nemam uopšte iluziju da, recimo, od mojih 16 roditelja, ja sam obožavana učiteljica. To prosto ne može da se desi. Vi znate u vašem komšiluku. Pa znate u vašem komšiluku da niste obožavana komšinica kod svih u svoje zgradi. Ali i tekako, ja sam poštovana i to mi mnogo znači. Za kraj, kaže Ranko Rajović, kaže mnogo važnih stvari o obrazovanju, ali kaže da se kod nas, kod dece u proseku u 3. razredu rađa otpor prema školi. Kako je u vašem razredu toga nema? Ne mora to da znači uopšte. Otpor može da se uopšte ne desi. A recimo, ja sam nešto kako razmišljala, možda se otpor dešava negde u 5. razredu, jer naši mlađi razredi su onako mnogo su tu poklanja rada što se tiče svih nastavnika, učitelja širom Srbije. U 5. razredu odlaze od učitelja i tu se već neke stvari dešavaju. Ja sam razmišljala kako to izlečiti. I mislim da bi možda lek bio da se učitelj zadrži kao razredni starešina do 6. razreda, a da paralelno učitelj ima asistenta razrednog starešinu iz reda nastavnika i da tek kada se taj nastavnik dobro osnaži u smislu iskustva od strane učitelja koji je učio tu decu 4 godine, da onda on povede možda u 7. i 8. razredu. Možda bi vredilo razmišljati o tome. Da ne prelaze tako naglo od učiteljice. Da, to je mnogo naglo jer mi smo sa njima 4 godine, svaki dan, svaki čas, svaki odmor, a onda dođu i razredni starešina viđa ih 1 put ili 2 puta sedmično. Tokom jednog leta se sve promeni. Ja čestitam vam još jednom na ovoj nagradi. Želim da se vidimo i u februaru i u martu u Dubaju. Hvala vam najlepše. Ne bi loše došlo u 2018. Samo za kraj, šta treba da se desi da u školama imamo više dobrih nastavnika, više čudotvoraca? Više čudotvoraca doprineće veća medijska propraćenost pozitivnih primera iz obrazovanja. I evo na samom kraju bih ja želala da pozdravim sve one brojne kolege i ljude van obrazovanja koji meni danima pišu i šalju takve poruke ohrabrenja, što znači da interesovanje za pozitivne teme i tekako postoji. Samo trebamo nekako više da ih učinimo vidljivim. Pa i vi ste im pokazali da ima smisla. Da, ima smisla. Najljepše vam hvala. Bila je to Željana Radojičić-Lukić, jedna od najboljih 50 učiteljica na svetu.